September je, i kad kažem september nekako za Palančane, to je taj tradicionalni krstovanski vašar, za vas malo više posla, ali nije samo krstovanski vašar u pitanju, vi imate dosta aktivnosti. Da. Kako funkcionišete? Pa pored složene i intenzivne pripreme krstovdanskog vašara, javno-komunalno preduzeće Palanka 2020 obavlja i niz drugih aktivnosti koje ne smeju da trpe zbog pripreme krstovdanskog vašara. Na prvom mestu to je održavanje, košenje, čišćenje kako starog groblja, tako i novog groblja Kamenac. Što se tiče groblja Kamenac, mi intenzivno radimo na izradi svih opsega koje smo bili u zaostatku od prošle zime do skoro kad smo počeli da ih radimo, i posle izrade opsega intenzivno ćemo raditi i izradu staza koje smo u malo većem zaostatku prema našim zakupcima, i to ćemo raditi sve dok nam vremenske prilike budu dozvoljavale. Nadam se da ćemo ponovo kao i prošle godine u zimu ući bez jednog opsega, da budemo ovim našim zakupcima, da kažem, u zaostatku, odnosno da ostanemo dužni. Što se tiče Kamenca, takođe je planirano i postavljanje rasvete, odnosno reflektora, da se malo osvetli groblje, i izvlačenje jedne vodovodne linije, znači neke česme unutar samog groblja kako bi voda bila pristupačna građanima koji dolaze na samo groblje. Što se tiče starog groblja gradskog, počeli smo izradu ograde, odnosno one zelene veštačke trave koju postavljamo na već postojeću staru onu ogradu. Malo su nas omeli neki drugi prioriteti, kao što su recimo sahrane i košenje, pa smo malo sad to stali, ali naravno da će to da bude završeno. Takođe je planirano i rasveta na starom gradskom groblju, znači da se doda malo i tamo osvetljenja. I ono što je važno da kažem, to je da će se u toku ove godine okrečiti sve kapele. Nismo u mogućnosti da uradimo zamenu pločica, ali to je planirano za sledeću godinu, znači da se potpuno rekonstruiše, odnosno da se promene pločice u svim kapelama, kako na starom, tako i na novom groblju Kamencu, i ispred i u samim kapelama. Tu je i prodavnica pogrebne opreme, kako funkcioniše? Prodavnica pogrebne opreme funkcioniše, ona je počela sa radom 8. maja. I to za sada ide sasvim solidno. Htela bih da napomenem da građani znaju da mi imamo prodajni objekat i u samoj opštoj bolnici Stefan Visoki, da vršimo sve usluge, znači od prevoza, oblačenja pokojnika do same opreme koju mogu da kupe u našoj prodavnici, kako kažem u samoj bolnici, tako i na prodajnom mestu na starom groblju. I ono što je bitno, da smo mi kao javno-komunalno preduzeće i u smislu cena izašli građanima u susret, i da su naše usluge sigurno 20-30% jeftinije u odnosu na ostale privatnike koji drže takođe, koji rade u vrstu delatnosti, odnosno prodaju pogrebne opreme. Kakva je situacija sa plaćanjem grobnih mesta? Ima li tu problem? Pa, dobro, ili dugovanja? Da li se šalju opomene? Šalju se opomene, da, građani se odazivaju uredno, dogovaramo se oko plaćanja, ima neki koji zaista dosta duguju, ali izlazimo svima u susret, tako da je nama bitno da se sve te obaveze izmire, jer mi na kraju krajeva od toga i posle sve ovo možemo da odradimo, da svi budu zadovoljni. Da li se plaća parkiranje? Što se parkiranja tiče, mi smo skoro obeležavali parking mesta, odnosno osvežavali smo, da kažem, parking mesta. Imamo ovu akciju 3+, to je bitno da kažemo. To znači za sve roditelje sa troje i više dece, u saradnji sa udruženjem roditelja sa troje više dece iz Čačka. Mi smo izašli u susret zajedno sa lokalnom samoupravom, svim našim roditeljima, i oni su dobili besplatno parkiranje do 1. jula 2024. odnosno to je godinu dana. Nakon toga ćemo vidimo ako se produži ta saradnja, onda ćemo i mi da produžimo. I za sada se javilo oko 170 porodica koji imaju troje više dece, i njima smo obezbedili besplatan parking. Potrebno je, znači, ko ne zna ili ko do sad to nije uradio, da od opštine prikupi svu potrebnu dokumentaciju, i od nas će dobiti jednu nalepnicu koju zalepe na auto,
a ovaj, bit će i ubačeni u sistem da imaju besplatno parkiranje. A što se tiče opomena za parking, ja bih apelovala zaista na sve građane koji ne plate ovu SMS poruku da iskoriste onu mogućnost plaćanja u roku od 8 dana od 600 dinara, jer angažovali smo advokata koji šalja opomene i to zaista više nije šala i nije igra. Znači, ukoliko ne platite 600 dinara, kad stigne opomena od advokata biće 1200, a ako se oglušite i na to, onda to ide već kod izvršitelja i onda su to višestruke kazne i, mislim, troškovi, tako da gledajte to da izbegnete. Najbolje je da pošaljete SMS poruku, to najmanje košta, tako da, eto, to je što se tiče parkinga, ovako sve ostalo redovno, funkcioniše sve kako treba, da. E sad, da bi se obavljalo dosta posla, neophodno i ljudstvo i mehanizacija, moram da pitam ili imate svega dovoljno, s obzirom da ste rukovodilac komunalnih delatnosti? Imamo svega, naravno. Svega imamo. E sad, ono što je bitno za vas, to je taj krstovdanski vašar. Nedavno ste imali sastanak sa svim onima koji su važni činioci za organizovanje ovog događaja. Vi kao organizatori, tu je lokalna samouprava, tu su bezbednosne službe, tu inspekcija, je inspekcija koja je jako važna, tu je zdravstvo, pa evo da najavimo nekako taj uvodni krstovdanski vašar. Da, imali smo skoro u opštini sastanak sa svim inspekcijama, sa policijom, sa zdravstvom, sa svima i dogovorili smo kako ćemo raditi ovaj krstovdanski vašar. Ljudstvo smo organizovali, imamo ljudi, imamo mehanizaciju, mi polako krećemo, od sutra krećemo obeležavanje Glavaševe ulice. Ove godine imamo neke novine što se tiče Glavaševe ulice, na više lokacija će biti WC-ne, će biti više kao prethodne godine na jednom mestu. Ove godine će Glavaševa ulica prvi put, ja mislim u istoriji kad postoji vašar, imati struju, da će moći zakupci u Glavaševa ulici da imaju svoju struju koju će moći da koriste. Mi od sutra krećemo od 5. septembra od 9 časova na Velikom Buvljaku dole krećemo zakup zabavnih igara. 6. ćemo da radimo šatore. Od 16. 9. će da krenemo da radimo prodaju autopijace. I da, zaboravio sam, od 7. kreće ulica Glavaševa, koju ćemo da prodamo isto mesto, koje ćemo da obeležimo sutra, tako da spremni smo. Da li već ima zainteresovanih koji su se javili da žele da zakupe prostor? Da, naravno, nas ljudi konstantno kontaktiraju i mi ih pozovemo napred, obavestimo da će ove godine da se održava krstovdanski vašar, ljudi su zainteresovani. Tako da vidjet ćemo na terenu kako bude bilo. Nekako moram da pitam što se cena tiče, kakve tu situacije? Cene su ostale iste kao i prošle godine. Prošle godine. I šta se dobije za tu cenu koju oni plate? Šta dobije? Šta vi, kakva je vaša usluga koju vi njima dajete? Pa mi smo u obavezi što se tiče zabavnih igara i šatora, obavezni smo naravno vodu, struju, sve u ugovoru što popišu sa nama, mi smo obavezni da to njima obezbedimo, tako da oni sve uslove za rad imaju. Mi smo tu u obavezi da ispoštujemo sve to što kažemo ljudima. Koliko otprilike imate mesta na samom vašarištu? Ili imate taj podatak? Mislite... Za zakup. Da li ste već... Pa sada ne znam kao što i na sajem, kao kad se održava sajem, pretpostavljam. Da, naravno, ali zabavne igre su na jednom delu i to isto ide na metražu, to zavisi od mašine koju on donese. Šatori su isto, neko donosi ovu kvadraturu, neko drugu kvadraturu. Glavaševa ulica ima oko 800 mesta. Što se tiče autopijaca, imamo obeleženih 217 plus livadu koja ima 4 puta 105 metara, tako da to sve zavisi od metraže koju ljudi budu hteli da zakupe. Da li ste dobili sve one dozvole od nadležnih institucija za održavanje? Šta je neophodno da se dobije, kakve dozvole? Pa, tu je saobraćaj, tu će biti zatvaranje saobraćaja, pa čini mi se Glavaševa je tu najveći problem. Pa tu mi šaljamo dopise putima Srbije koja nam imamo dobre elaborate, kao i svake godine isto, ali dobili smo sve što se tiče toga, tako da možemo da radimo ove godine krstovdan. Inspekcije su se složile sa svim. Dali su nam neke stvari, uslove koje mi moramo da uradimo, tako da to je sve spremno. Spremno i bit će spremno, nadam se. Evo, dakle, za oni koji žele da izlažu, da dođu na krstovdan od sutra, sutra? Da, sutra su zabavne igre, preko su da radimo šatore, od 7. radimo Glavaševu ulicu, od 16. radimo unutar vašarišta, to jest autopijacu polovnu robu. E sad, oni koji možda zakasne, pojave se, ostane slobodno mesto, moći će van ovog termina da završe. Mi smo sve vreme od sutra na Velikom Buvljaku, sve do 28. tako da dole smo našim prostorijama,
kogod bude želeo. A radno vreme, moramo da kažemo, ćete biti? A mi radno vreme nemamo. U ovom periodu mi radno vreme nemamo. Znači, kad god neko bude hteo da dođe, kad god bude nekom trebalo, bravi telefona smo stavili, tako da mogu da nas pozovu. Mi smo uvek tu da izađemo u susret što se tiče za te mesta, tako da nemamo radno vreme. Dobro, više od 180 godina se održava Krstovdan, negde smo pričali 186. i 7. Znaćemo da vrlo brzo koji je tačno krstovdanski vašar, ali osim krstovdanskog vašara, tu je taj sajam poljoprivrednih alata i mašina. Ste zadovoljni onim što se realizuje na sajamskom prostoru? Jesmo. Iz meseca u mesec to ide? Pa ide, na konstantu dolaze ljudi. Ali tu je taj četvrtak, petak, subota, jel tako, to više nije samo subota, pazarni dan? Nije, da, to radimo tri dana svake nedelje, četvrtak, petak, subotu, od pet ujutru, pa dok ne završimo, tako da. Ide za sada sve kako te. Miroslava, evo, čuli smo vaše kolege zaposleni, spremni ste i vi svi, sad oni koji možda dođu kod vas u vašu direkciju, uputit ćete ih, pretpostavljam za zakup, naravno, ali da se pomogne, da se pokaže, ili pretpostavljam da imate plan i tu pa može da se informišu, je li tako? Naravno, da, mi smo u direkciji, ali smo, što kaže Goran, i 24 časa dostupni svim zainteresovanim zakupcima na prostoru Vašarišta i Glavaševe ulice. Septembar je mesec kada mi ne odmaramo apsolutno i samo bih napomenula, ako je Goran zaboravio, da menjamo elektromrežu na samom Vašarištu iz bezbednostnih razloga. Ta mreža ne znam da li je ikada menjana, tako da smo u dogovoru sa, naravno, firmom koja se time bavi, odlučili da promenimo, da ne bi bilo nekih samih incidenata na samom vašarištu, vreme vašara, znači gledamo da sve sprečimo bilo kakve neprijatnosti.